Nikada nisam razmišljao o nekim stvarima, baš iz razloga što sam mislio kako se to nikada neće desiti. Da li bi vama ikad palo na pamet kako će vas vaše dete oblačiti u belu košulju? Upravo tako, koliko vama nije palo na pamet, toliko nije ni meni. Bio sam oženjen i sa tom istom ženom dobio sina. Ili je to bar trebalo da bude moj sin? Više ni u što nisam siguran. Bio sam svestan toga da svako dete ima svoju potrebu za zabavom i drugarima. Ali ono što je učinio moj 5-godišnji sin, kog neću imenovati, za mene nije bila dečija igra. Dobio sam slobodan dan na poslu, tako da sam ga odlučio provesti sa ženom i detetom na vikendici. Naš sin je inače po prirodi, ne znam kako bih to rekao, ali bio je čudan. Nije se družio sa ostalom decom, već bi svoje izmišljene prijatelje crtao na papiru. I svaki put kada bih zatražio da vidim, on bi odgovorio da kako su to samo njegovi prijatelji. Na odmoru je sve bilo u redu, dok nismo počeli da pronalazimo mrtve žabe i zmije na pragu kućice i čudne simbole na zidovima svakog jutra. Pomislio sam da se neko ne poigrava sa nama. Koliko da je, šala uopšte nije bila prijatna. Moj mali, iako je imao tad malo godina, nije pokazivao nikakav strah. Uskoro je došlo vreme za spavanje i odlučili smo uprkos svim tim dešavanjima da ostanemo. Moja žena je utonula u čvrst san, a ja sam uzeo da čitam knjigu. Posle izvesnog vremena počinjao sam da čujem neke zvuke. Kao da neko nešto urezuje u zid nečim. Nisam baš bio siguran čime. Proverio sam dnevnu sobu, kuhinju, kupatilo, ništa. A zvuk se i dalje odbijao zidove. Ubrzo sam shvatio da zvuk dolazi iz sobe mog sina. Lako sam otvorio škriputava vrata njegove sobe i video ga kako nožem podebljava pentagram na zidu. A preko njega je stavljao krv zmija i žaba, životinja koje su ležale mrtve odmah pored njega. Pogled mu je bio prazan, a sa njegove druge strane nalazio se crtež koji već dugo krije. Uplašen i radoznao prišao sam papiru i dobio razlog za još veći strah. Bili su to đavoli, nacrtani crvenom bojom, sa osmehom od uha do uha. Sada, glavno pitanje je to, zašto sam ja ovde? Ništa se od toga zapravo nije desilo. Žena se probudila i našla mene kako urezujem pentagram u zid. Pored mene je našla mrtve zmije i žabe. I našla je našeg sina, ali mrtvog. Sve sam ja to uradio. Na antidepresivima sam već godinama. I nikada nisam mogao da podnesem plač i vrisku dece. Žrtvovao sam ga, kako bi u paklu platio za svaki put kada mi je drmao kavez. Vezan sam, za sada, ali kad izađem, osvetit ću se svima onima koji su mi ovo uradili. Oni ne znaju ko sam ja. Zbog tog malog ja nemam slobodu. I svaki put kada budem pomislio na to koliko se muči, bit ću srećan. O da, oni demoni na listu, to su zapravo bile mačke. Moj sin je voleo mačke. Robert Houston, 35 godina. Vodi se kao slučaj koji pati od šizofrenije. Razvio je dosta ličnosti pod tim poremećajem, ali najupečatljivija bi mu bila đavo.